Razbijanje tišine. Razbijanje tišine. Razbijanje tišine. Razbijanje tišine. Dobro večer svima. Dobrodošli u novo izdanje emisije Razbijanje tišine. Ja sam Miloš Nesić i ovo je 1219. epizoda ove emisije. Evo, kao što možete da vidite, večeras radim ovu epizodu bez Zoke, ali čim se dešava neki fudbal, neke važne, te bitnije evropske utakmice, onda i naročito Partizana koji igra, onda Zoka je odsutan. I baš smo sinoć pričali i sinoć smo se dogovorili da ono što smo najavljivali već mesecima unazad, da ćemo promeniti termin naše emisije, pa evo, ovo je vjerojatno ta posljednja epizoda koja će se desiti četvrtkom, bar eto, takav je za sada plan. Emisiju ćemo prebaciti na nedjelju. Dakle, nekada je ova emisija emitovana nedjeljom, pa se eto vraćamo na taj dan, a nedjeljom od 20h. Dakle, kažem, nekada je to išlo kasnije, od 21 beše, čini mi se, ali eto, nedjeljom od 8 ćemo se družiti i nama je onako neko lakše. Moći ćemo da i češće da se družimo, ovako zbog posla, eto, družili smo se svaku drugu četvrtka, a i meni ovako baš bude naporno, eto, jutro sam radio i bukvalno ceo dan sam presedeo uz komp, nameštajući sve ovo i pripremajući se za novu epizodu, tako da mislim da je, nedlja ono baš idealan dan, u stvari vidjet ćemo, ajde, probat ćemo, ali eto, mi smo sinoć to odlučili, pa eto, nećemo se naravno vidjeti sad ove nedlje, ali za nedlju i po dana se družimo i eto, 1220, šta sam već rekao, 1220 epizode će biti, eto, u nedelju, koji to pada datum? 16. oktobar, eto, to je to, to je plan. Imamo još par nekih najava vezano za nas, eto, a sve su uglavnom, eto, lepe vesti, okej su, biće malih promjena nekih, ali čućete nešto o tome kasnije. Imamo brdo najava, koncerti onako baš su sad krenuli, svi živi nešto organizuju i ogroman izbor, da li slušate metal, hardcore ili punk, ima za svakoga po nešto. E sad, danas ćemo uglavnom, mislim, gledat ćemo i slušat ćemo neke bendove koje, eto, nismo skoro puštali, ali ćemo prvenstveno skrenuti pažnju na bendove koje smo gledali kod nas na proslavi 29. rođendana. Dakle, onaj koncert u Smederevu, mnogo je dobro prošao, ali nešto o tome ćemo kasnije. Uglavnom, gledat ćemo snimke odatle. Neke snimke ste već videli, već sam nešto bi izmontirao odmah posle koncerta, a nešto sam montirao juče. Tako da, eto, od svakog benda još po jedna pesma, onako premjerno, kod nas u emisiji, niste do sada ove snimke videli, eto. Ako niste bili na koncertu, onda ćete sada vidjeti to. A također ćemo najavljivati i naš naredni koncert koji organizujemo ovde u Smederevu, dakle u etnom klubu. Pa ćemo, eto, predstaviti te bendu i onako lepo se pripremiti za taj koncert. Pa ajde sad da mnogo ne dužim na početku, mogli bismo da krenemo malo da slušamo muziku, pa ćemo posle pričati o tom koncertu u Smederevu koji se, eto, desio sad, 24. septembra, da, nedavno, eto. Idemo do Francuske, ajde, na početku emisije idemo do Francuske i slušamo jedan novi i jedan stari band, a prednost će imati, naravno, uvek dajemo prednost mlađima. Rough Ground se zove band,
I puštali smo ovaj sastav čim su objavili svoj singl 2020. godine i baš je onako mene su prijatno iznenadili, baš mi se svidjeli ono na prvu. Objavili su taj singl sa jedan spot i plus dve pesme preko toga. Sada su objavili demo, tako da i dalje onako baš iščekujem neko njihovo puno izdanje. Uglavnom, demo je isto odličan, takođe tri pesme. Mi ćemo danas čuti pesmu koja se zove No More Pressure, a onda ćemo i gledati spot benda Seekers of the Truth, bend koji postoji već ono 25-30 godina, ko zna, tako nešto. I ja sam sa nekim članovima iz tog benda u kontaktu još ono iz vremena MySpace-a. I najviše sam bio u kontaktu sa Sivlenom, bubnjarom ovog sastava, koji mi je pre nego što su objavili ovu pesmu, on mi je poslao njegov snimak kako lupa bubnjeve za ovu stvar i ono baš, a rekao mi je kao nemoj ovo nikome da pokazuješ jer nismo još objavili pesmu, i baš sam jedno čekao da je objave jer mi se baš tada pre ne znam koliko godina, 5, 6, 7, 8 godina, mnogo mi se svidala pesma. I na kraju su objavili spot za pesmu Live Your Dreams, a pre nego što krene ovaj spot, eto, vidjet ćemo Silvana kako, eto, nas pozdravlja. Eto, jedan stari onako snimak. Još možda iz tog nekog perioda. Tako da, eto, na početku ove emisije putujemo u Francusku. Krivo mi je što, eto, ovu emisiju nismo mogli da krenemo sa bendovima Sick of It All i Propane, jer bi nas verovatno YouTube onako skinao lepo odmah na početku. Nisam hteo da rizikujem. Ali uglavnom, na današnji dan, pre 30 godina, izašla su dva albuma koja onako meni mnogo, mnogo znače. I evo sad, eto, pre jedno 10 minuta, ono, baš bukvalno 5 minuta pred emisiju, bucao sam po ormanu da bi našao ovu baš prastaru majicu. Baš majica za izdanje Just Look Around. Dakle, Just Look Around na današnji dan je izašao 92. Tako kažu Sick of It All, dakle pre 30 godina, a takođe i Propane kaže da je na današnji dan takođe iste godine, 92. izašao Foul Taste of Freedom, dva albuma koje i dan danas mogu da slušamo onako, a da mi ne dosade, eto, to je to. Mislim da mi nikada neće dosaditi album, možda baš zbog toga što sam ono, tada baš otkrivao, eto, hardcore i to je bilo nešto novo za mene i sveći se da sam Sick of It All prvi put čuo na studiju B, na Metal Mani ili tako nešto, bilo je na radiju i tad sam snimio dve pesme i nisam znao baš ni kako se piše Sick of It All, ali sam onako imao na kaseti spisak pesama kao to, snimio sam nešto novo, tako da eto. Ipak ne krećemo sa bendovima Sick of It All i Propane, ali ćemo slušati Rough Ground i Seekers of the Truth. Takođe odlični bendovi, super bendovi. Vi ostanite sa nama, odnosno sa mnom. Razbijemo tišinu 1219. put, smo tako baš rekli, jeste. Ajde, idemo na muziku, pa posle pričamo o rođendanskom koncertu. We'll be right back.
Hi guys, this is Silvan from Secrets of the Truth. Listen to Breaking the Silence radio show. Stay true, stay hardcore. Šta kažete? Kidaju Secrets of the Truth, odličan band. Dakle, gledali smo spot za pesmu Live Your Dreams, a pre toga Rough Grounds, takođe iz Francuske. No More Pressure se zove pesma, sada njihovog najnovijeg demo izdanja. A večeras ćemo ipak imati gosta. Imaćemo jednog gosta i to sam saznao, evo, bukvalno pre 5 minuta, tako da zbog toga, eto, nisam ni najavljivo ništa na samom početku. Ali večeras sa nama jedan naš novi drugar, ali ajde da ga pustimo, pa ću ga onda predstaviti. Pozdrav Miloše, dobrodošao u emisiju Razbijanje tišine, Miloš moj imenjak iz benda Neven, ipak si uspio da upadneš u emisiju, a? E, jesam, rekao sam im da moram da idem na drugu emisiju, pa sam mi posle ranije. A gde si bio gost? Bio sam u radioaparatu. A, radioaparat, a, dobro, lepa Bacio sam pozdrav za Breaking the Silence odande, tako da... Ozbiljno, na Radio Beogradu smo bili, a? Da. Strava. A šta si tamo radio, šta?
Zašto ste zvali? Pa, mi imamo sad svirku 8. oktobra u Dragstoru na Kišobranu festivalu. Ovo što je totalno ono kao weird, meni je ono bilo kao šta ćemo mi tamo, ali kao eto, da eto se još neka kultura proširi ono malo dalje, da vidimo kako se izgledati. Pa smo nazvali vezano za to ovi momci iz Kišobrana koji organizuju, koji su i u radio aparatu. Evo, meni sad ovaj cijela ta priča oko Menda, Neven, nekako su bukvalno, mislim ti i tvoja ekipa ste bukvalno sve nas iznenadili. Ovaj, bukvalno se sve to desilo, izašao je onaj ono mini izdanje, mi smo svi kao kao super, ko je sad ovo, znaš, ne znamo te ljude, i onda se pročulo da je to se radi u stvari o nekom mladom bendu. Mislim, ovo često se u Srbiji dešava da ova starija ekipa pravi nove bendove, ali retko kada ovako nešto da nam se odmah svidi na prvu i da se radi u stvari o nekim novim ljudima na sceni. Ovaj, odakle vi? baš mi je drago. Ovo je baš previše možda pohvalno, ali hvala puno. Ali ovaj, mi smo, kako smo se sastavili u suštini, ja sam dugo htio da imam band, godinama sam htio da imam band, ovaj, i nikako nisam mogao da se nisam mogao gitaristu u stvari da nađem. Uglavnom ljudi, ono, ljudi mi je plan, uglavnom što bubnjara ne mogu da nađemo, i gitaristu nisam mogao da nađemo. Ovaj, ja i moj drugar koji će bubanj studiramo zajedno. Ja studiram kompoziciju na FMU, a on studira bubnjeve. I onda smo ono kao, ajmo band da pravimo, ali nema nikog da pravi. Ovaj, a ja nisam teo na kompromise, ono neke da, znaš, pristajem kao sad da pravim malo metal, malo punk, znači baš sam teo hardcore band da napravim. I ovaj, onda kad smo se sastavili, znači uopšte se nas, slabo smo se znali, sva četvorica ovako zajedno u kombinaciji, to je nastalo zato što smo svi bili onda entuzijasti da kao napravimo hardcore band, jer niko ne može naći nikoga koji se pravi hardcore band. Da je tako krenulo. Tako da, i onda smo izbacili taj demo, što smo se, ono, i drugo živi u Novom Sadu i bubnja nam nije tada imao toliko vremena, slabo smo imali i probe, ne znam ni kako smo se sastavili da izbacimo, ali rekao daj što prije da izbacujemo to, da se pomolimo, možda će neko da isprati, pa možda i negde budemo svirali. I toliko mi je rič kao neverovatan, baš mi je drago ono što je kao, mislim, nisu to bukvalni pregled ili sad neki milioni ljudi, ali je ono zajednica postoji očigledno, za koje nisam znao toliko dobro i predlog sam kakve je, i kao hvala svima uključujući vas koji ono toliko suportuju i zovu nas da radimo, da nastupamo za bilo šta. Pa da, vrlo brzo se ovaj, sad krenuli da dobijate te pozive od onog prvog koncerta u Okretnici. Ovaj, da. Nekako se, eto, u Okretnici se odmah stvorila ta priča da svirate kod nas na rođendanu, a pre toga ste opet svirali u Novom Sadu, evo sad posle Smedereva idete dalje. Da, jeste stvarno neočekivano je prosto meni bilo, zato što kao zašto bi se to desilo, ali eto, izgleda da postoji ovde i dalje neki duh, ovaj, neki punk duha, a možda se čak i ponovo budi ovako još više. Ovo, mi smo u nekoj od tih prošlih epizoda nagazili koliko imate godine i malo smo promašili, ovaj, baš smo vas podmladili, ovaj, niste baš da, toliko mladi. Meni je posle bilo glupo, ja vam moram da zvučimo mnogo mlađe, debile. Da, da. Ali to i u isto vreme mi je kompliment, jer je to jeste bio cilj, da se napravi mlad band sa mladim temama koje su ono, znaš, kao moram da priznam, generalno, mislim, ono, uglavnom super su mi većina hardcore bendova, ali mi često, ne mogu kažem da mi zasmeta, ali mi je dosta malo toga nekog generičnog pričanja o nekim problemima koji su tu kao tema koja postoji već 100 godine i sad svi to razvlače i sad opresija je loša, ne znam, i tako dalje, ali i što je istina, ali ne znam koliko je organski. Tako da, eto, to je bio cilj da bude baš ono kao pravo iz srca. Da, ovaj, a čekaj, kako ste uopšte ti, kako si ti sazvao za hardcore, pošto ovaj, ja primećam ovaj, mlade ljude kao što si ti, primećam u Smederevu, mislim da oni dolaze na koncerte, ovaj, vidu si ih u Smederevu, ali mislim da oni, eto, i dalje, mislim da nikada nisu čuli, na primjer, za Straight Edge. Ili da. Već, znaš, ovaj, ne shvataju to toliko ozbiljno, eto. Da. Mislim, nisu skapirali celu tu priču iza, znaš, oni dođu tu da se oznoje, da skaču, možda im se i svidi muzika, ali mislim da ne kapiraju celu poentu. Kako si ti upao u to, eto? Dobro, ti vjerovatno znaš, ovo pretpostavljam da pitaš da gledaoce, pa, da je moj očak da. Ilija, moj očak Ilija iz Hitmana, ovaj, tako da preko njega sam ono, krenuo da slušam prvo melodični punk, ono tipa Bad Religion, ne znam, FX, tako dalje.
I onda posle, znači prvi hardcore band, da se ja sećam ono kao baš hardcore, da sam ja sad, to su Gorila Biskici bili. I to znam da sam se zapalio ozbiljno, to se baš sećam, sećam se baš trenutaka ono kao, i u kojoj sam sobi bio kad sam slušao i tako dalje. Ozbiljno star, pa da, da, da. To, ono, pa kapiram i tebi, tako da, da. Ono, kad te nešto do kraja zapali. Ovaj, i onda brzo sam ja, ovaj, kao ne znam, sad pitam kao Iliju, a šta X-evi na rukama, šta ovo ono, a pošto sam bio, koji sam nabio, ja sam bio treći osnovne, znači ja sam već tri teže automatski u tom periodu, rekao pa ovo sam ja, to je to, krenem da crtam X-eve odmah. A evo jedna anegdota, ovaj, znam, bilo mi je glupo onda, znaš, ko je taj prelomni trenutak kada ti postaješ straight edge, da ti sad si ti odjednom, i onda sam ja crtao X-eve ovde, da mi ne vide roditelji, da nisam sad si ti kao odmah straight edge, a onda sam svirao nešto klavir i kaže mi, Ilija mi kaže, pa to ti se crta na šaci, ne na zglobu. Ja rekao, a kao nisam, glupo mi bilo, blame, polio, to mi dan danas znam te situacije, kada se sam nije razumeo o čemu se radilo. Da, da. Ali sam treba da budem pozer. E, a čekaj, znači, ti si u stvari, ti sad ovo kad pričaš, ono, bukvalno kao da sam i ja to rekao, jer ovaj, bukvalno ja sam izabrao ceo taj put i pre nego što sam saznao za straight edge. Znaš, i onda sam, posle ovo što si rekao, e, pa ovo sam ja, to sam i ja sebi rekao, e kao, postoji nešto, znači, pripadam tome, znači, to je to, znaš, nije, znaš, tako da. Bukavno tako, da. Samo što nije ni bilo drugi izbore, ali ko pije sa 7 godina, tako da, da neće da. Sam... Ali dobro, ja sam to saznao, ono, tipa... 6. i 7. razred osnovne, znaš, tad već ono su krenuli neki da puše, mislim, u osnovnoj, ali i bilo je ono, znaš, ide se na ekskurziju, ajde, znaš, ovo, i eto, to je to ono, kao nisam i onda sam, eto, se pronašao u ovome. A ovaj, kako ti ovaj izdržavaš, pošto eto, znam da mene onako dosta smara, znaš, ono, e, ajde da piješ, znaš. E, a zašto ovo ne jedeš? Zašto ne piješ? Zašto, ajde sa mnom da popiješ? E, znaš, ono, kao, znaš, jel se tebi to dešava, ti smeta? Ovaj, kako je tebi u okruženju ovaj, sa drugarima, eto? I sa ljudima van priča, eto? Znaš kako, kad sam bio mlađi, cijela moja ekipa, i to isto ima tu neke slučajnosti koje za mene podobna bila, ovaj, da su moja ekipa iz osnovne uglavnom su bili ono kao geekovi manje više, ono manje više rečeno, kao mi smo, ne znam, ložili se, gledali crtane filmove, igrali igrice, igrali su u parku, vozili biciklu, niko se nije nešto mnogo na to ložio ko klinac. Posle, ja sam krenuo prvo da repujem, inače, pošto nisam mogao da, ne znam da li to znaš, ovaj, da sam repao jedno ne, pošto pa, nisam mogao... Znam, ali mislim da te pitam jer ne znam baš nešto mnogo o tome. Ali da. Sam čuo da si ti u stvari u tome bio baš dobar. Pa znaš kako, ovaj, nisam ja nikad slušao rap, nego sam krenuo da repujem zato što nisam mogao nađen band. Ovaj, i onda, kad sam već krenuo da repujem, tu se već svakakve su se face pojavljivale. I onda je tu bilo i više od ono alkohola, baš su ono, dosta oko mene i droge i svega je bilo, ono, a da ne pričamo o mesu i ostalim stvarima, znači takve ekskluzivne bilo. I nikad mene to nije nešto, iskreno da ti kažem, ni pogađalo, ni doticalo do jednog trenutka, dok kad sam upisao faks, ovaj, oni su kao kapirali su oni u kom sam fazonu, nisu oni mene nešto smarali, jer prva dva, tri puta možda me smaraju, posle znaju već, ono kao da ništa ne uzimam. I onda čak mi nešto, nisam ni razmišljao mnogo o tome, a kad mi je počeo fakultet, sam baš radikalno se vratio u mlađeg sebe i da krenuo da razmišljam šta ja imam zajedničko s ovim ljudima, šta ja radim s ovim ljudima i kao potpuno sam se otkačio što više od svakakve ekipe s kojima veze s tim. Tako da individualno imam ono konekcije sa drugarima i niko stvarno nije nešto u tom fazonu. Baš sad, poslednjih ono, 2 godine, ne znam da je bila situacija, da se neko napije i tako, ali da sad je baš neka ekipa da oni sa mene pitaju za kafanu i to ne. Kod mene, evo, sad se preselio, niko ni ne puši u novom stanu, neće da pije alkohol, sve je normalno, tako da isterorisao sam ja njih na kraju. Da, da. A i sad da se vratim opet na to repovanje. Ovaj. Ti si u stvari sa jedne strane muzičar, a ovaj, baš sam pričao sa jednim drugarom ovde koji je ovaj, čuo za tebe kao reper. Ovaj. Kako je to išlo u stvari?
Kad si sa tim počeo? Kad si stigao već to da ovo radiš? Da. U prvom srednje sam, pa možda malo kasnije, drugom srednje recimo, sam krenuo kao, pa ja ne mogu više da izdržim, hoću da radim muziku, ne mogu sam radim. Pa šta mi je bilo najbliže, recimo, Gorilaze sam slušao, pa kao ajde da prvom nešto malo pop, ovo ono, i tu se brzo to pretvori neke matrice i tako. Vidim, aktujemo kao rap, ljudi, nemam pojma, nisam ništa, ono, uopšte nisam s kulturom bio povezan. Bukvalno sam upao u to potpuno, ono, na glavu, sam uskočio i kao sad malo probam da potrefim stil, malo rapujem o čemu ja, šta ja živim, malo ovo, ono. I na kraju to krenulo da sam ja manično, pošto kad se zakačem tako nešto da radim, ne mogu da stanem. I onda sam izbacivao, dešavalo se po dve pesme dnevno da izbacim. Izbacivao sam razne treševe, znači odrepujem po dve pesme, napravim dva bita, ne umem da miksam, izbacim na YouTube i tako redom išlo. Tako da je to izlazilo kilo muzike, ja mislim kad bi napravio kompilaciju sve te muzike što sam ja repao, to je bilo sat, ja mislim, muzike. Ja sad da prema čujem većinu pesma ne bi znao, jer sam ikad snimio te pesme. I onda neko od tih je bila, recimo, ajde da kažem, Dragulj, da je prepoznaju ljudi, meni ni ta pesma ni ništa bitna bila, ali su me prepoznali iz kolektiva Zicer. Verovatno ne znaš, to je beogradski kolektiv. U stvari, poluću-upriski beogradski, ima ona ekipa je s raznih strana. I onda su me oni zvali kod njih da repujem. Super, vidim, momci nastupaju, ja bih volao da nastupam. Krenuo s njima i onda smo aktivno nastupali. Bili smo po cijeloj Srbiji, bili smo, čini mi se, i u Smederevu, a možda nismo u Smederevu bili, mislim da nismo u Smederevu bili, a smo bili i na raznim mestima, čak smo i u Sloveniji nastupali. Tako da, eto, to je išlo aktivno s tim, ali, eto, baš jedna kao, nije digresija, ali, mislim, blizu je tema, koliko mi je nevjerovatno, koliko sam ja dugo repovao i ono, trudio se da ljudi čuju, da šaljem ljudima. Znači, nigde nisam nastupao dok nisam krenuo ozbiljne pregale da sakupljamo. A evo, izbaci se jedan gitarski demo i odmah pet nastupa za redom. Što znači, što samo govori o tome koliko se ljudi zalažu za nešto i koliko je neka muzika važnija od druge u tom prostom smislu, koliko ono, ljude vozi to i koliko žele to da rade, koliko su entuzijastični. Da. Tako, ne bih poželao da sam bilo gde drugde sad što se tiče rada na muzici. Ono, ne znam da li sam pogrešno skapirao, ali mislim da i tvoja devojka isto se bavi muzikom, ali tako? Mm-hmm, da, moja devojka je bubnjarka u Shadow Bitter Lemonu. Aha. Nju sam isto igrom slučaja na tom poslednjem nastupu sa Zicerom koji sam repao, sam nju upoznao u Sloveniji. Ona je nastupala sa svojim bendom u Sloveniji na istom festivalu kad i mi, na Mentu. I tu smo se družili i tu je negde ona bliska skroz bila meni, ideološki i ovako mislim bila simpatična. I isto je straight edge, isto je vegetarijanka i onda smo se tu tako nekako, tako da smo već dugo zajedno. Ej, ali ništa, izvini, ajde, završi. Tako da sad planiramo, eto, možda će se desiti, planiramo ja i ona i još neka dva drugara da napravimo neki straight edge band. Ja se nadam da to postoji opcija, jer u Nevenu ipak neću da budem licemeran, pričam koliko i mislim, ali također da se sa svim kolegama iz benda koji su s raznih strana nekako to mišljenje podudara, da sad ja baš ne pričam nešto što oni nemaju veze s tim. Tako da malo, eto, za tim možda žudim da imam jedan baš projekat koji je skroz straight. Da, uf, dobro. Ali stvarno interesantno da su oko tebe bubnjari ovaj. To je, o tome ti pričam. Da. Devojka, očuh, najbolji brat, najbolji drug iz detinjstva, sve bubnjari ovaj. Da. A odakle baš ime Neven? Zašto ste izabrali ime? Neven ime smo uzeli zbog, prvo nismo imali ideju za ime, niko nima ideju za ime. Ja sam to predložio, svi, pa možda, ne znam, ne, kako ko. I na kraju, u stvari, meni se to ime i dopalo i mislim da se i njima tokom vremena dopalo samo zbog neke lepote. Zbog lepote kao zato što je cvijet, zato što predstavlja nešto pozitivno. To i jeste bila ideja, da kao nikakva preduboka simbolika, samo da predstavlja nešto pozitivno kao moru nečeg što nije pozitivno, moru nečeg negativnog. I onda kao, eto, Neven, može zato što je narandžast, pa je malo kao krišna boja. A možda i zato što ja volim Neven, serijal sam dosta gledao kao mali, pa možda i odatle neki deo. A kada sam pravio onaj poster, ja sam te baš pitao da li da stavim Krišna Kor, ti si bio u fazonu, pa možda i ne bi trebalo, pošto no, znaš, nisu svi u tom fazonu, ja sam ti rekao, pa ja mislim da treba to da stoji, jer to je baš retkost na ovim prostorima, naročito što s toga nije bilo ono 20 godina u Srbiji, eto. Tako da mislim da nismo pogrešili.
Mislim, ja gledam na svoj band kao Krišna Kur. Moji kolege se vrlo neće složiti, sad ne ubiju posle emisije. Svako ima svoju percepciju, svako ima svoj deo u tome, ali meni je to vezano za to i vezano mi za straight edge, to je tako. A jesu svirali oni u nekim drugim bandovima, pošto je baš u Smederevu ste zvučali, bar meni, ja što se baš super probao i super se zvučali. E sad, jesu oni već imali neko iskustvo ranije ili... Bubnjar je, mislim, studira da bude profesionalni bubnjar, on svira u raznim jazz sastavima, tako da njemu to nije problem. On jedino što ima malo problem sa pamćenim pesama, jer valjda od toliko improvizovanja, a ja bi imao, ja prosto improvizujem da sviram nešto, imao, ono ne može da popamti, sve mu je jedno, jedan put ovamo, namo, lako, on iskombinuje. Gitarista nije još imao band, njemao prvi band da super svira, dečko, ja se oduševio i radio. Da. Da, jako je dobar. Basista svira u bandu Shazzy Bitter Lemon sa mom devojkom. I njega sam našao preko nje. Jer je originalno bio taj drugar kog sam pomenuo na početku, koji me u stvari upoznao s gitaristom, ali njega nije ni interesovao hardcore i onda je to prosto nije imalo više smisla, nije teo da vežba, nije ga zanimalo i onda prosto se... Morali smo da nađemo novog basistu, da se sastavimo drugačije. A kako su bili ovi koncerti, eto, ja, sad da ćemo vidjeti kako je bilo u Smederevu, kako je prošlo u Novom Sadu i kako ste se proveli? U Novom Sadu je bilo, po mom mišljenju, najbolje smo svirali do sad. Meni je mnogo žao, to si ti rekao i tamo, što smo toliko u Smederevu pomešali i zgrešili, tako da se nadam da ćemo moći da dođemo nekom drugom prilikom da to operemo. Ja baš čekao taj event, baš mi je super bilo i super bila ekipa, svi koji su došli, ali onda smo se uplašili posle tog koncerta, pa kao ajde da malo narokamo probedam i da baš sviramo ono, ko propane od početka do kraja sve, čvrsto da možemo da se spremimo za sledeći nastup i onda je bio malo bolji svirački i super je odreagovala publika, jako sam zadovoljen. Ma ne, mislim, ne mogu ništa negativno da kažem bilo kom od koncerta koji smo imali, jer mi je čudno da iko uopšte reaguje posto toliko malo vremena. Da, da. A koji su dalji planovi? Neko snimanje opet? Će biti možda spota nekog? Ja jednom jutro se budim, moja devojka inače studira na FDU režiju, i onda ona stalno nešto kao malo gleda da li hoćemo da snijemo. Iz jednog jutra se probudim, pa ja, mogli bismo spot, imam super ideju, pa sutradan, ma šta ćemo spot, kao, nije to hardcore, kao. Tako da, svakog dana se predomišljam, ne znam da li će biti, može se da me natim, kao, i svi su malo ono gore dole, da li neće, da li hoće. A što se tiče planova, ne znamo da li ćemo da radimo još EP ili album, to raspravljamo u zavisnosti od toga kako želimo da izbacimo, možda čak da imamo neko fizičko izdanje ako je to moguće ili tako nešto, ne znam. Ali to što sigurno ćemo da snijamo kvalitetno ovog puta, sad ono, profi mix, sve profesionalno da snimo, ovo je bio demo da bismo eventualno mogli da sviramo, da sad ne sedimo, jer čini mi se to je monotono da sad band sedi u studiju po ceo dan svaki dan, a da nigde ne svira, smorili bi se, raspao bi se band, ovako imamo to što nas gura, da radimo, nikada bi smo ovako brzo pisali pesme da nema toga. I onda kad snimimo, eto, određen neki broj pesama, sad ćemo vidjeti, pa da promo da rađemo, eto, neki studio, možda čak tako nešto da se izda, neko izdanje ili neki mrž da radimo i tako. Sad je sezona planova, pa gledamo, narednih mjesec, dva bi trebalo sve ovo da bude stabilizovano. Da. Ti si sinoć juče sam izmontirao i ti si jedini u stvari video snimak. Nisam nikom spao, oduševio sam se na taj snimak i čini mi se da tu pesmu dosta bolje odsvirali od ostalih. Sad kad slušam snimku nije toliko loše. Tako da... super su, da. U narednom bloku ćemo gledati upravo tvoj band, dakle band Neven i pesme Nisam sam. Sa njom otvarate i zatvarate beš koncerta, tako? Pa za da, sad. Da, dobro. Da. I pesma Pozitivan, koja je meni onako favorit posle Nisam sam. Eto, ne znam zašto, možda baš zbog one stajke i onda kad uleti ona gitara, onaj drugi deo, to mi je baš ono super. Tako da ćemo, eto... Znao sam da će ta biti pesma koja će najviše, mislim, da pokrene ljudi. I to i tako da, eto, ti isto to misliš, pa vidjet ćemo sad ono kako će reagovati, ali čini mi se da nam je to favorit od pesama. Da. Za jači pesmu. Miloše, ja ne znam šta ti kažem na kraju ovog razgovora. Mnogo ti hvala što si eto i simo da Jurio si radio Beograd, pa eto, breaking the silence kod nas. Meni super znači da ovdje gostujem i dobro, to je to onda od mene. Eto, gledam nadalje emisiju. Da, ako imaš neku poruku za, eto, gledalce
emisije slobodno sad kaže, ako ne, ovaj, mi smo uvek tu otvoreni za tebe i tvoj band kad god imate nešto novo ili kad god hoćete nešto da kažete, eto, možete preko nas, i jeste da nas ne gleda mnogo ljudi, ali nema veze, eto, čisto da, se javi da se ispričamo ovako. Hvala puno, ovaj, nemam ništa sad da poručim gledalcima, ovaj, osim eto, ako neko u Beogradu, 8. smo u Kišobranu, ako neko je upoznat sa ovom vrstom rada, eto, bilo bi cool da dođe da podrži, da eto, bude malo publike koje, da bude i malo publike koja već zna za ovo. Da. Mnogo ti hvala, pozdravi celu ekipu, a mi ćemo eto sad gledati taj snimak sa rođendanskog koncerta, dakle 29. rođendan emisije Breaking the Silence u Smederevu, u etno klubu, 24. septembra smo se družili sa bendom Neven koji je eto otvorio ovaj koncert. Miloše, veliki pozdrav, idemo na ove dve pesme, ajde, ćao. Pozdrav. Naša filozofija nije takva, mi imamo pozitivan stav. Tekst sledeće pesme je jednostavan. Test refren pesme glasi, ostani pozitivan. Svi koji se osjećaju kao mi, i koji misle da je dalje vredno boriti se, mogu da ga pevaju sa mnom. Zamutit ćete ga. Sledeća pesma se zove, ostan pozitivan! Yeah.
Da, da. Šta kaže se, evo? Bio je to band Neven, a pre toga Miloš iz benda Neven. Eto, još jednom pozdrav za Miloša i celu ekipu. Stvarno, hvala mu još jednom što se, eto, večeras družio sa nama ovde i, eto, pravi mi društvo. Dakle, Neven, Nisam sam i Pozitivan, to su dve pesme koje smo gledali, dakle, u Etno klubu. Band Neven je otvorio eto, taj rođendanski koncert, slavili smo 29 godina postojanja naše emisije. Uz band Neven su još svirali Vršnjačko nasilje i 3AM, baš tim redosledom. Tako da ćemo i večeras gledati i ove ostale bendove. Kažem, od svakog benda smo već bili, eto, postavili na naš YouTube kanal po jednu pesmu. Večeras ćemo videti još po jednu ekstra, premijerno kod nas u emisiji. Tako da, eto, Vršnjačko nasilje dve pesme i 3AM dve. To ćemo, eto, dva naredna bloka posvetiti upravo ovim bendovima. Što se tiče same večeri, mislim da je dobro prošlo. Došlo je dosta ljudi, da se zahvalimo, eto, svima koji su došli van Smedereva, a eto, mislim da je možda i najmanje ljudi bili u Smederevu. Ali dobro, eto, šta radimo, je bitno da smo se svi lepo proveli, bar eto tako svi kažu da su se lepo proveli. Dobio sam poruke ono dan nakon koncerta, baš onako lepe poruke sam dobio. Da, eto, neki ljudi koji su prvi put došli na neki koncert koji mi organizujemo u Etno klubu, kažu da nisu skoro bili na nekoj pozitivnoj svirci i da je onako baš bila neka drugarska atmosfera tu u samom Etno klubu. Tako da, eto, super, baš mi je drago kada i vi se provedete isto dobro kao i mi. Svašta se tu dešava pre koncerta, ali kada krene cela ta svirka, ono, bukvalno se isplati sav taj trud i sve to što se dešava pre koncerta. Tako da, eto, to je to. Ništa, ajde da mnogo ne dužim, već smo, eto, prešli. U stvari, sada smo na polovini emisije, pa da bismo stigli da preslušam i odgledamo sve što sam spremio za večeras. Ićemo na odličan band Vršnjačko nasilje, band koji baš često puštamo kod nas i često smo gledali, ali su, eto, prvi put svirali u Smederevu i jedno smo očekali da se to desi kod nas, eto, na domaćem terenu. Dakle, Vršnjačko nasilje, u nastavku ove epizode emisije Razbijanje tišine, gledamo dve pesme, Prolaze godine i Uporni i besni. To je to. Idemo na Vršnjačko nasilje, vi ostanite uz Razbijanje tišine i slobodno pišite ovde komentare, šta vam se sviđa, šta ne, ako pratite utakmicu, šta se dešava. Partizan vodi 1-0, opa, dobro. Idemo na Vršnjačko nasilje. Samo kada bih hteo da pusti, ajde. Za band Neven koji su uneli onako mladalačku energiju u ovu našu staračku punk hardcore scenu. Ostanite naravno posle nas band 3AM i pričajte malo ono korak napred.
nažalost, ovaj grad, ono, Novi Sad sjebava sve te naše prostore i sve te naše akcije i zato smo u onom malim scenom, malim svetovima, poput ovog i čuvano te naše male scene. Ajde, znači, imamo tu jednu pesmu. Kaže, nama je najdraža, pričajte još malo da se zajebamo. Ajde, korak, napred, napravite. Nećete zažaliti. Ajde, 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 uporni besni, ajde! Vršnjačko nasilje, uporni i besni. A pre toga prolaze godine. Eto, odlična svirka i ovog sastava, naravno, u Smederevu. Super je bilo, baš, ovaj, kao što možete da vidite ovde. Dakle, ovaj snimak za uporni i besni još uvek, eto, nije public, ali posle emisije ću otvoriti i ove nove klipove, eto, da možete da pogledate ponovo. I eto, čisto da znate. Posle vršnjačkog nasilja je trebao da svira band Statiko, ali eto, samo par dana pred koncert su morali da otkažu zbog bolesti jednog člana. Tu su upali naravno naši prijatelji 3AM, koje smo i ovako planirali da pozovemo i da sviraju eto u oktobru u Smederevu. Ipak eto, taj njihov koncert kod nas se desio nešto malo ranije. I hvalim na tom, eto, što su došli i odradili ovaj svirku vrhunski. Baš su bili dobri, pogledat ćemo to, naravno da ćemo pogledati pesmu Mi Enemy, koja se onako za sada istakla ono kao njihov najveći hit, ali ćemo pogledati i novi snimak za pesmu koja se zove kao i band, dakle 3AM, se zove pesma, kao i band, pa eto, to je taj naredni blok i sa tim blokom ćemo, eto, završiti priču o našem rođendanu. Eto, to je to. Nadam se da ste i vi bili i da ste se lepo proveli, eto, ovaj, kažem, nama je baš bilo super, eto, taj ceo dan, ovaj, celo veče, baš smo se lepo proveli. Ne znam da li sam još nešto beš imao da kažem i sad mi ovaj, da je Zoka tu, vjerojatno bi on uleto sa podsjetio me, ali eto, ne mogu da se setim. Uglavnom, eto, idemo na 3M pa ćemo onda najavljivati neke naredne koncerte, a ima ih baš dosta. Ovaj, eto, to je to. Idemo na 3M, a vi ostanite uz razbijenje tišine. Ajde da vidimo da će da pusti sad. Nešto me da opet zezza YouTube-ove. Pa da, evo neće da pusti. Ajde idemo.
I'm on the line.
to su bili 3 AM. Odlična svirka i to je band koji je eto zatvorio to veče u eto klubu, dakle na taj način smo eto proslavili 29 godine postojanja naše emisije. Neven, vršnjačko nasilje i 3 AM. Nadam se da ste uživali u ovim live snimcima, to smo pozajmili neke kamerice od nekih prijatelja, pa smo sve to postavili tamo, ja sam to posle izmontirao i eto, bendovi su zadovoljni kako je to ispalo i meni, bilo interesantno. Posle koncerta, jedva sam čekao da krenem da to sklapam i baš sam bio umoran, stigao sa koncerta, svi su se razišli, dođem kući i krenem da prebacujem te snimke. I izmontirao sam prvo Neven. I to sam montirao do ne znam koliko ujutru. Nisam mogao da izdržim, nisam mogao da ostavim kao za sutra. Jer ne bih mogao da zaspim. Dalje sam bio uzbuđen kao oko koncerta i morao sam još nešto da uradim. Eto. Uglavnom, eto, to je to. Sada ćemo, dajte da najavimo šta nas očekuje dalje u Smederevu. Ili ajde, nećemo odmah na to, ajde da kažem u stvari da smo neke koncerte propustili ove prošle nedelje. Tako da eto, nismo uspjeli da odemo na koncert bendova Kriva istina, Replikans i Hexis, jednostavno nismo imali auto. Eto, tako se pogodilo, imali smo tri opcije smo imali i sve tri opcije, ništa. Spalili smo se. A baš smo hteli da idemo da gledamo ove bendove. Dakle, to se desilo u Okretnici 1. oktobra i do posljednjeg trenutka smo se kao nadali da će se nešto desiti, ali se nije desilo i nismo ni otišli. Kada sam već spomenuo Okretnicu, dakle 29. u Okretnici sviraju Shoplifters i The Truth i Citizen X. Sad šta sam beše još teo da naj... ko beše sad skoro svira nešto? Da sam to zapisao beše. Sviraju... Ajde, poću da vam kažem, da ne nagađam sad. Poću da nađem na netu. Uglavnom, ako volite metal muziku, ajde da i to najavimo, što da ne. Ako volite domaći black metal, eto, band The Stone svira u Beogradu, u Domu omladine. Ja ću sa nekim drugarima da idem i baš mi interesuje kako će to biti. Mislim, ubeđen sam da će biti dobro. Dakle, The Stone će svirati u kompletu njihov legendarni album Slovenska krv. To će se desiti, dakle, ove subote u Domu omladine. Na tom koncertu će svirati još i Terror Hammer. Dakle, sve to uživo u Beogradu, subota od 8 beše, da li tako beše? Ali uglavnom, eto, subota, pa nađite na netu taj event ako volite. Terror Hammer je beše speed metal, trash, a The Stone je naravno black metal. Kada smo već u tim mračnim vodama, da najavimo i Zlofest broj 5, a Zlofest je u stvari rođendanska svirka benda War Engine, koji eto, slave 8 godina postojanja, ali ovo je eto, peti kao eto, taj festival. I sviraće naravno slavljenici War Engine i tu će biti još Nadimač, Reflections of Eternal Rain, Progon i Panox. To se dešava u Fabrici u Novom Sadu, dakle takođe sad u subotu se počinje od 7 sati uveče, naravno. Ajde, mogli bismo da najavimo i ovo, da, u Božidarcu. 14. oktobra, sad ću sve dano nabacam, pa za ako hoćete negde da idete, eto, pronađite na netu. Ili mi samo pišite ovde pa ću ponoviti gde je koji koncert. U Božidarcu Drawbacks, Despite the Noise, Stomp i BG Bagra. Dakle, to je Božidarac 14.10. A dan posle, vrlo bitan datum, jer imate dva koncerta.
jedan će biti u Smederevu, a jedan u Novom Sadu u Crnoj kući. Ajde, prvo da najavimo Novi Sad. Dakle, benefit za Crni Ovan. Verujem da ste čuli i eto, ono, videli ste i mi smo to šerovali i baš je bilo onako na netu. Ako imate neke prijatelje iz Novog Sada, naravno, ako su u vezi sa Rebuild kolektivom ili sa baš Crnim Ovnom, odnosno tim kafićem, ajde tako da nazovem, i nama vrlo dragi mestom u Novom Sadu, dakle, ponovo je neko napao ovaj taj prostor, obili su i porazbijali neke stvari unutra, uglavnom sad se eto podigla ovaj jedan deo, možda i ceo, ovaj, cela scena hardcore punk u Srbiji, pa eto svi polako pomažu i uplaćuju novac upravo ovim drugarima iz Crnog Ovna i eto, čisto da im pomognemo da što pre stanu na noge, tako da, eto, benefit za Crnog Ovna u Crnoj kući. To je subota, 15. oktobar, sviraju Reflection, Lednik, See It My Way, Tri kapljice i muziku će puštati DJ Mige. A takođe u isto vreme, u Smederevu, gledat ćemo dva benda, Fiskalni račun i Deli Manos, i eto, sve što budemo zaradili od tog koncerta ćemo usmeriti na naše drugare iz Crnog Ovna. Tako da ćemo eto, na taj način da im bar malo pomognemo i eto, ubrzamo taj period oporavka. A u nastavku emisije naravno eto, predstavljamo baš te bendove koje ćemo gledati u Smederevu, naravno to je to. Nešto što je nama onako vrlo blizu i ovaj, jedva čekamo da se desi još eto, jedan koncert u Smederevu. Dakle, kažem, ponavljam još jednom, desi se 15. oktobra, sviraće Fiskalni račun koji smo do sada zvali ne znam koliko puta i uvek se nešto dešavalo. Ovaj, eto, nisu mogli, pa onda čak je jedno smo ih i stvarno najavili pa je došlo do otkazivanja, beše kao nešto slično što se sada desilo sa bendom Statiko, ali evo, nadam se da ćemo ih ovog puta konačno videti u Smederevu. Dakle, Fiskalni račun, bend koji baš onako mi volim ovde, naravno iz Bečeja, postoje eto već koliko, 14-15 godina. I gledat ćemo dve njihove pesme. U stvari, ajmo prvo da krenemo sa Deli Manosima. Ajde, oni će ipak svirati prvi. Ajde, idemo na Deli Manose. Nama također vrlo, vrlo drag band. Iako ih do sada nikada nismo gledali uživo, ali smo ih slušali ovako. Ovako, na YouTube-u, kao što ćemo sada. Da ih gledamo i slušamo. Bili su nam i gosti jednom, imali smo onu video premijeru kod nas u emisiji, ali ovoga puta ćemo gledati dve pesme. Gledat ćemo spot za pesmu Branša i spot za pesmu F43. Punkeri iz Novog Sada koji su svirali u milion drugih bendova tamo, dakle Mitisers, Blitzkrieg, šta još piše tamo, Taste Rap, Lazarat, eto, dovoljno razlog da dođete na vreme u eto klub. Dakle, iskusna ekipa, odlična svirka, jedva čekam da ih vidim uživo. Dakle, Deli Manosi, eto, krivo mi je što nismo uspeli da se organizujemo da odemo na snimanje spota benda, spota za pesmu Branša. Ovaj, bili smo pozorni, ali eto, da imamo taj problem sa automobilima, jedino Jerry vozi, pa kao, eto, moramo njega da nahvatamo, da nas on vozi. On hoće da ide, ali stvarno nekad čovjek ima drugi obavez, ne može samo nas da vozi. Idemo na Deli Manose. Dakle, vi dalje gledate Razbijenje tišine, zezam i YouTube, ne znam što mi je, a danas sam ovaj testirao brdo stvari, sve je radilo i naravno kada dođe emisija, onda, eto, dođe do problema. Ajde, idemo da gledamo Deli Manose.
Nije još kraj, imamo još muzike da slušamo večeras. Dakle, ovo su bili Delimanos i pesme Branša i F43. Band Delimanos će svirati zajedno sa bandom Fiskalni račun u Smederevu. Šta smo rekli? 15. oktobar. E, da, čekaj, zaboravio sam da... Ajde, to ću poslati, da nađemo onaj koncert koji sam propustio u Okrtnici. Ajde, nema veze. Idemo na fiskalni račun, već sam ih najavio, dakle, gledaćemo dve pesme, Naša stvar i Betonska nostalgija. Tako da, eto, neću nešto mnogo da ih predstavljam, gledali ste ovaj band nekoliko puta, verujem. Mi smo ih posljednji put, čini mi se da smo ih posljednji put gledali u Okrtnici i, eto, takođe, i njih jedva čekamo da ugostimo. Tako da, eto, idemo na fiskalni račun.
društvu neprihvatljivo, to je nedolično ponašanje. Za njih je to bio kraj. Za naše su uvek biti lav, al to je neka druga stvar. Al to je neka, neka naša stvar. Srećemo se ti i ja, tamo gde nema uštica, ja ni tuge, ni bola, ni plaća, ni suza, posljednji pozdrav. Srećemo se ti i ja, tamo gde nema uštica, ja ni tuge, ni bola, ni plaća, ni suza, posljednji pozdrav. Uzri fale arbuza. Šokira me u glavi vakum, zobi tišina. Vreme na tren stalo je i sećanje na te. Poslednji pozdrav! Srećemo se ti i ja, tamo gde nema uzdisa, ja ni tuge, ni bola, ni plača, ni suza. Poslednji Yeah!
Da, eto. To smo videli, dakle, fiskalni račun, njihov blok, pre njih Deli Manosi, bendovi koji će svirati u Smederevu, eto, u klubu 15.10. Kažem, sav prihod od koncerta će otići za Novi Sad u Crni Ovan. Ostao sam dužan, dakle, da najavim koncert u Okretnici, i to sad ovog vikenda, subotu. Sukob, Smet, Statiko i Art of Hardwork, dakle u Okretnici, Beograd, 8. oktobra. Da. To je to, Sukob iz Zagreba. Eto. To me interesuje, ali ipak ove subote idem da se družim sa metalcima, idem na The Stone. To sam već najavio, kao i sve ostale koncerte, možemo da spomenemo da smo se ispalili, eto, za GBH, nismo kupili karte, koncert je rasprodat 21.10. Klub Fest Zemun, ako niste kupili kartu, to je to, eto, ispala, kao i mi, eto, što smo se ispalili. GBH će svirati sa bendovima, piše tamo na onom flyeru, multietnička atrakcija i Replicants. To piše, eto. Klub Fest Zemun, koncert rasprodat. A možemo da najavimo isto tog vikenda, dakle, GBH će biti 21. to je petak, a Festival Srpskog podzemlja broj 8 takođe počinje tog petka, 21. oktobra, trajeće dva dana. Eto, 21. i 22. oktobar. Ne mogu sad da vam čitam baš sve bendove, ali idite, ima ovaj event, pa sve je tamo lepo objašnjeno i napisano kad šta, tako da ispratite to, obavezno vredi, naravno. I to je to. Eto, stigli smo do posljednjeg bloka. Ponovit ću još jednom. Dakle, menjamo termin naše emisije. Neće više biti četvrtkom, nego nedeljom od 8, najverovatnije. Pa prati nas uglavnom na društvenim mrežama ili na našem forumu btsforum.org, tu onako uvek dobijete najdetaljnije informacije. A da, hteo sam da spomenem da ćemo i forum menjati, to je takođe jedna promena, produžili smo hosting na još godinu dana, ali ćemo, eto, tih godinu dana, pa dobro, možda nećemo izdržati, možda nećemo ostati svih godinu dana na btsforum.org adresi. Forum ćemo verovatno preseliti na Discord. Ali više o tome, eto, u nekoj narednoj epizodi. Eto, to je to. To će biti ta promena. Ali svako, nastavljamo to online druženje. I eto, forum nam i dalje služi da se organizujemo, da imamo neki koncert. Ali, eto. Nadam se da će i Discord, eto, da će vam biti lako. Jeste da samo nas petoro pišemo nešto na forumu, ali eto, nema veze. Jednostavno, navikli smo na taj vid komunikacije, eto, tako da se dopisujemo i dogovaramo preko foruma, pa eto, što da ne, da sad pređemo i na Discord. Možda nam se još neko priključi, možda nekome bude to interesantno. Ajde, za sam kraj još dve pesme na brzakar. Iz Training Order, Fight Back se zove njihov novi single. Band je izbacio ovo pre jednu nelju dana. Triple B Records, naravno, sve što izađe tu ne može bude loše. Band iz Massachusettsa postoje, eto, već 5 godina, već smo ih puštali do sada. Opasan band, tako da, eto, ispratite njihovu novu pesmu. Sada ćemo je slušati, jer iz Training Order, dakle, pesma se zove Fight Back. I eto, pošto menjamo taj termin na naše emisije, da čujemo pesmu koja zove Sunday. A mnogo dugo nismo slušali H2O, pa ćemo, eto, to uraditi sad. Jeste da u ovoj pesmi koja zove Nedelja peva o nekim lepim temama i nema veze sa promjenom na termina emisije, ali da, lepa pesmica. Za kraj, Nothing to Prove, izdanje iz 2008. nisam slušao 100 godina, a ovo se nekada baš onako jako vrtelo, ali eto, jednostavno nad ovo više ne slušam, ne pamtim kad sam posljednji put pustio. Eto,
Šta da kažem na kraju, pa da, ajde da podelim onaj PayPal, to ono kao čisto, ako neko bude želo da nas podrži tako, ako ne, nema veze, samo dolazite na naše koncerte i eto, slušajte dobru muziku, gledajte emisiju povremeno, kad imate vremena. Eto, nadam se da će vam odgovarati taj nedeljni termin. Pa da ćemo se eto družiti dalje. Pozdrav od mene, ja sam Miloš Necić, Zoka je bio duhom prisutan. Na samom kraju, eto, kao što sam rekao, restraining order i H2O nedelja. Aj, čao. Vidimo se, šta smo rekli, najverovatnije 16. oktobra, to je nedelja, eto, upravo. Aj, čao. Another Sunday.